Ovdje ima nešto. Otvorit ću te. Wow, to je vatrogasni kamion. Vatrogasci su već krenuli. Ugasit ćemo vatru. Vatrogasac Alex je sve nas spasio. Šta, je li nekome potrebna pomoć vatrogasca Alexa? Dolazim. Šta gori? Gdje je vatra? Ne brinite, vatrogasac Alex će vas spasiti. A to ću uzeti kao nagradu. Vatrani igračka. Dodat ću marshmallow, što više cornflakesa i zapaliti to sve. A sada čekamo. Uiu, ne padajte. Kad će već biti gotovo? Ne spavam. Kad će više? Joj, ko je ovdje? O, gotovo. Konačno. Dakle, sada mi treba rukavica. Kako ono lekari rade? Joj, odletele. Nema veze, imam još jednu. Tako je. Suzy će se sigurno dopasti. Spajam to sve. Ovo ne treba. To napravio sam ja. Miriše prelepo. Idem kod Suzy. O, Suzy, Alex je tako sladak. Probaj. Da, Suzy se svidlo jaje. Svaka čast, Alex. Čokoladna fontana, moram je probati. Alex, šta si izmislio ovog puta? Mislim da baloni sa čokoladom nisu najbolja kombinacija. Jesi li siguran? Treba mi igla. Izvinjavam se, gospodine balon. Čokoladna činija, to. A sada treba šlag. Više šlaga i još više. Tako je. Sada karamela. Nemoguće odoleti šlagu. Gotovo. Suzy, Alex je ponovo nešto spremio za tebe. Probaj brže. Reci nam, je li ukusno? Da, bravo, Alex. Wow, Alex. Oho, je li ovo jaje donela neka velika ptica? O, čvrsto je. Odgovaraj mi. 1, 2, 3. Gdje je? A, evo ga. Jaje nije izdržalo udarac. Imam ideju. Treba skloniti sve ljigavo. O, ti ćeš mi trebati. Alex, čime ovaj put želiš da iznenadiš Suzy? Izgleda da je čokolada već spremna. Da, moram probati. Awesome! Odlično. Sad treba pažljivo to sve sipati. Zatvoriti. I naravno, probati, da. O, tu je ostalo još malo čokolade. Treba razbiti ovo jaje. Alex, pazi, molim te. Je li to sigurno iznenađenje za Suzy? O, jaje je počelo da puca. Šta je tam, Alex? Wow, kakvo lepo šareno jaje. Suzy će se 100% dopasti. Suzy, čekate iznenađenja? Gledaj brže. Da, ovo jaje stvarno hipnotizira svojom lepotom. Jel ti se sviđa? Da, ona je oduševljena. Kakvo iznenađenje skrivaš u sebi? Dinosaurusa? Sad ćemo saznati. Wow, to je trkački automobil. Hajde da se vozimo. Vežite se, vozač Alex juri kao lud. I op! Nutella. Znam da u tebi ima još puno toga. Tako je bolje. I posljednji marshmallow. Zatvaramo. I gotovo. Hajde brže da obradujemo Suzy. Suzy, Alex je ponovo dao sve od sebe. Šta je to, Alex? Stani, Suzy. Sad ću ti sve pokazati. Čokoladno jaje, mleko, kombinujemo to. Wow, Alex, ti si pravi majstor. Suzy, jel ti se sviđa? Hajde, probaj to. Gledajte, oduševljene. To je još jedna pobjeda, Alex. Napadač Alex će sada dati gol. Alex, lopta ne staje pred očima. Izgleda zanimljivo. Ideja.
Dodat ću još malo slatkiša. Joj, nema više. Alex, mogao bi da budeš parodista? Alex, češljivi se koriste za kosu. Wow, to je baš ono što mi treba. Češalj je tu, znači bit će i kosa. Sad ću sve srediti. Da, ovo više liči na gnezdo nego na kosu. Super, sve je spremno. Svaka mi čast. O, Alex, nismo znali da si Spider-Man. Joj, momci baš vole da ruše sve. Pazi malo. Završni dodir, gotovo. Jao, šta je to? O, Baskin Robbins, moj omiljeni sladoled. Suzy ga također voli. Nadam se da se neće pretvoriti u piliće. I puno karamele. Sad je sigurno sve spremno. Suzy, dolazim. Suzy, kakvi slatki papagaje. Suzy, neće ti odgovoriti. Evo ga, stigao je Alex. Ponovo je doneo nešto ukusno. Ne, Suzy, to nije za papagaje. Bolje probaj sama to. O da, Suzy je zadovoljna. Zašto boje ne prave od jogurta? Šta je to tamo? Treba mi to. Alex, to je breskva. Je li to praviš lažnu kajganu? Baš tako. To je ukusno. Alex, pazi. Suzy nije u našoj stvarnosti. O, Suzy je ponovo sa nama. Hajde, probaj novo remek-delo našeg kulinarskog umetnika Alexa. Da, Suzy se dopalo to. Alex, šta si doneo Suzy? Kokoška? Ali šta će joj? Kokoška nam više ne treba, ali trebaju nam njene jaja. Napunit ćemo ih bojom. Tako je. Alex, šta si smislio ovog puta? Suzy, bacam. Wow, hoću i ja tako? Bacam ga. Jao, prijatelji, vi ste pravi umetnici. Bako, čao. Ćao, dragi moji. Juhu, baka je otišla. Hajde da se zabavimo, dođe vamo. Ovdje je zakopan naš tajni plan. Tačno, hajde da počnemo. Ovdje, ali ne mogu ga dohvatiti. Ima li ideja? Sad ću sve srediti, pazi se. Hop. To je to. A divna čarovna karta je pronađena. Počinjemo zabavu. Da vidimo šta imamo u planu. To ćemo danas raditi. Da, bit će super. Uzet ćemo kalupi i spremit ćemo ove prelepe torte. Imam super muziku i sad ću je uključiti. Šta to radiš? Zašto? A vidi, uključujem i dobijam super diskoteku. O da, obožavam da plešem, to je tako zabavno. Emma, pridruži se. Hitno isključi taj užas. Moram prekinuti to. Tako mnogo bolje. Uznemirena sam. Zašto si to uradila? U stvari, znam šta ću. Stavit ću foliju i napraviti kalupe. Sve to će mi trebati za tortu. Veoma cool. A ti? Šta da uzmem? Imam ideju. Ali ovo ne odgovara. Treba će mi ovaj cvijet, da. Naravno da ću ga skloniti. Treba mi samo saksija. Šta će ti? Tako je velika i zelena. Je li to buduća torta? Sada ćeš saznati to. Hej, daj mi moj cvet. Umotaću ga u foliju. Ovo će mi trebati za moju buduću tortu. Da, oblik je savršen. Super. Šta da uradim? Aha, trebao mi ovi proizvodi. Uzet ću jaja, mleko. Odlično. A moji su. Ej, to su moji proizvodi. Ja ću spremati tortu od njih. Moram se dobro zagrejati pred tako komplikovanim kulinarskim zadatkom. Prvo brašno. Jau. Sva sam u brašnu. Maska za lice. Valjda sam već čista. Dodat ću brašno, jaja i maslac. Naravno, potrebno je mleko. Zašto se ne otvara? Kakav užas. Jako sam smotana. Ali bitno je što se mleko otvorilo. Sad treba dobro promešati to sve.
A ja ću rasporediti sve učinije. A sad ću napraviti šarene kore. Jao, kakva lepota. Oduševljena sam. Moja torta će biti i ukusna i lepa. Sada treba ispeći ove kore. Prvo ću uzeti plavu i ljubičastu i staviti ih u peć. Sad čekat ću malo. Joj, umorila sam se. A nisi još završila? Skloni se. Imam ideju. O, to je baš ono što mi treba. Ove čokolade su mnogo ukusne. Moram istresti svu čokoladu s ovog drveta. Dodat ću ga u činiju, a onda u kalup. Tako je. Dakle, moje posljednje kore su spremne. Odlično. Imam puno kora. Divno. Ej, zašto to radiš? A evo moje torte. Super. Treba malo izravnati to, tako je. Ema, vidi šta ću imati u torti. Ovo je mekani marshmallow. Stavit ću što više punjenja, da bi moja torta bila što slađa. Tako je. A sad ću oblikovati to u lepu haljinu. Da, bit će neverovatno. Imat ću najlepšu lutkicu na svetu. Hej, svu si me poprskala? Žao mi je, nisam htjela. Ja kao profesionalni kuvar radim sa specijalnom lopaticom. Sad imam lepu i ravnu tortu, ekstra. A sada ide punjenje M&M's. Obožavam ove bombone, najlepše su. Vreme je da ih rasporedim po bojama. Biće super. Sipat ću bombone unutra. A sada ide moja omiljena lutka. Joj, tako je lepa, baš kao ja. Odlično, ali nešto nedostaje. Naravno, ovdje treba dodati boje. Biće cool ako moja torta bude sva šarena. Jao, svaka mi čast. Odlično mi ide. O, prelepo. A bilo mi je jako zanimljivo praviti to. Neverovatno. Super. Joj. Izvini. Upse, samo mi je trebala flaša. Dakle, umočit ću svoju lutku. A sad će mi trebati flaša kole. Sad ću je seći i učiniti nešto. What? Elsa, pazi se. Awesome! Odlično. Napravit ću lepu tortu brzo i bez naprezanja. Imam divnu plavu slatku tečnost. Dodat ću je. A ni malo šljokice neće škoditi, a bit će veoma lepo. Elsa naravno mora imati sjajnu haljinu. Dodat ću još bele i plave kuglice, tako je. Oho, nevjerovatno. Prelepa ti je torta. Da, ti i ja smo napravili super torte. Jel se slažeš? Amen! Naravno, uspeli smo. Dakle, došlo je vreme da ih pojedemo. Come on! O, moja plava tortica. Moja je Elsa. Tako je slatka. I njena suknja je prelepa. Oduševljena sam. A ja neću jesti tako. Odseći ću sebi pače sa M&M'som. Joj, to je nevjerovatno. Torta je preukusna. Topi se ustima. Već sam se najela, ali želim još. Došla sam. Joj, šta je to? Upsa. Izgleda da smo primećeni. O, kakva lepota. Ja ću piti čaj sa vašim torticama, a vi uspremite kuhinju u međuvremenu. Da. Budite vredni kao što ste lepi. Volimo te, bako.